kažete? Ovo se sviđa. A da li znaš ono, u šumici zeka sedi spi? Kako ne znam. Samo mi kaži kako beš ono ide. U šumici zeka... Da. U šumici zeka sedi spi. Nula! Pa nije tako, ti nemaš sluha. Pa kako nemam sluha, mislim? Imam harmoniku, a nemam sluha. Molim vas, ajte, molim vas, to smešno. Imam sluha, ajde, molim vas, recite šta hoćete vam sviđati, ajde. Znaš šta? Šta? Raspali onu staru, sve je pošlo na opačke. Šta je pošlo? Sve je pošlo na opačke. Sve je pošlo na opačke, za kučiće i za mačke. Sve je pošlo na opačke. Kula, ostavi harmoniku. To stvarno nije za tebe. Pa kako nije za mene? Pa dobro, pitam ja vas, šta je onda za mene ako ovo nije za mene? Šta je onda za mene? Ali može jedna crna kafica? A, može. Može. Hvala. Zote. Hvala. Evo, ja ću. A izvinite da vas pitam, Da. a znate vi onu staru narodnu pesmu U šumici zeka sedi spi? Pa znam kako da ne znam. Ajde nekako otprilike ovako. U šumici zeka sedi spi. Skoči zeko, tamo vamo idi gore dole, tako neko. A znate šta? Vi uopšte nemate sluha. Pa nemam, naravno da nemam. Ali to nije važno. Važno je da smo mi živi i zdravi. Pa zar je samo to važno? Pa to je najvažnije, da smo živi i zdravi. Pa onda, ja sam i živ i zdrav. Pa da. Nisam znao da je to najvažnije. Pa jeste.